Proteklih dana pričali smo o maloj maturi, o načinu polaganja male mature, o probnim ispitima, o trećem kombinovanom, onom ozloglašenom testu sada među osnovcima, ali nismo pričali o onome što je najbitnije, a to je zdravlje svršenih osnovaca i njihova psihička trauma pred tu malu maturu, odnosno njihov prijemni ispit. Moj gost, primarius doktor Tatjana Đalović-Kozara, neuropsihijatar. Dobrodošli. Hvala. Kozarov samo da vas ispravim što se prezimena tiče. Izvinite. Pa, na početku bih samo rekla da to što se dešava maturantima, to je zapravo jedna stresna situacija. A vi znate da mi vrlo često u praksi kažemo mi smo u stresu. Stres zapravo nije stresna situacija. Matura je stresna situacija, a odgovor našeg organizma, znači, na stresnu situaciju zapravo je stres. Dakle, taj autonomni nervni sistem koji, znači, burno reaguje kada smo uplašeni, kada smo u strahu, od znojenja dlanova, preko lupanja srca, preko gušenja, knedle u grlu i niza simptoma koji zapravo predstavljaju elemente straha. Pa su verovatno i naši mali maturanti, neki od njih, ne svi, bili u nešto većem strahu nego što je uobičajeno, jer normalna trema, odnosno jedan normalan strah, mora da postoji. On je neka vrsta stimulacije, da dete može mnogo bolje da uradi test, da se nekako uključi, što bih ja rekla sa što više moždanih vijuga, dakle sve da radi na prilično velikom intenzitetu, da bi moglo da najbolje odgovori na sva pitanja. Ali nisu sva deca ista, kao što ni mi svi nismo isti, i tu su prvo i genetske razlike, iako je strah nešto što je naučeno. Znači, mi se sa strahovima ne rađamo, nego ih učimo u toku života. Ipak, zna se da postoji jedan gen za anksioznost. Znači, nešto malo i nasleđujemo. I nasleđujemo u stvari ličnost koja može biti ili ekstravert ili introvert ili takozvani neuroticizam. Ako neko ima više neuroticizma i ako je više introvert, odnosno zatvoreno dete, verovatno će lakše učiti strahove. Pa će, znači, takvo dete mnogo teže polagati maturu, konkretno u ovoj situaciji, nego dete koje je ekstrovert, odnosno otvoreno. Šta im je činiti? Činiti je, u svakom slučaju, ja se bavim jednom terapijom koja uključuje takozvanu kognitivnu, odnosno misaono-behavioralnu terapiju. Behavior na engleskom znači ponašanje. Dakle, trebamo da prilagodimo i adaptiramo ponašanje na novonastalu situaciju. Pre svega pozitivne misli. Uvek je sve u pozitivnim mislima. Ja ću uspeti. Ja sam siguran da znam. Verujem da sam dosta toga naučio. Verujem da ću proći. Naravno, uz pomoć roditelja, uz pomoć, znači, profesora, koji verujem da isto tako nešto deci kažu pred maturu, da će to deci biti velika pomoć. Znači, mora da veruje u sebe ili bar da pokuša da ubedi sebe da veruje u sebe. Sem, znači, te neke misaone, odnosno kognitivne terapije, postoje mišićne relaksacije, tako se zovu, koje su primenljive svuda i u svakoj situaciji. Ja ću samo reći za vežbu disanja, koja je, da kažem, istrgnuta iz konteksta mišićne relaksacije po Jakobsonu. I šta se to znači? Znači, udah koji treba da bude samo na nos, usta su zatvorena, udahnemo, zadržimo vazduh nekoliko sekundi i onda lagano izdišemo kao stepeničasto izdisaj i izbacujemo vazduh iz pluća. To će nam, ako to ponovimo nekoliko puta, sigurno smanjiti broj otkucaja srca za bar 2 do 5 otkucaja i to već izaziva ogromno sniženje anksioznosti kod dece u ovom slučaju ili čak kod odraslih osoba. Nije neretko da deca pred taj veliki ispit, koji je prvi za njih, prva stresna situacija, prva borba, prvo suočavanje, imaju totalnu blokadu. Ne, to se, znači, može da desi, jer mi svi opet možemo da se podelimo u dve velike grupe. Jedni će biti agilni, borbeni, da ne kažem agresivni, ali bit će borbeni, a neki drugi bit će u inhibovanom stanju, odnosno povući će se i doživeće zaista blokadu. Kod blokade treba opet prvo reći, smiri se, polako,
Udahni duboko, pokušaj da misliš pozitivno, usredsredi se prvo na ono što znaš, znači na ono što je najlakše odgovoriti, daj odgovor. Nakon toga ćemo ići dalje. Znači, obavezno je to strpljenje, to smirivanje samog sebe koliko god je moguće činiti što češće i što duže u toku samog, recimo, ispita. Dakle, na početku možemo da uradimo vežbe disanja, pa recimo u trenutku kada nam se strah poveća, mi ponovo možemo da udišemo nekoliko minuta i da nastavimo dalje sa testom. Doktorka, vaša specijalnost jesu strahovi. Da li ste do sada u svojoj karijeri imali prilike da se susretnete sa nekim koji je doživeo jak stres u toku mladosti, ne mora da bude prilikom polaganja male mature, koji ga je pratio kroz život i koji mu je pogoršao psihičko zdravlje u toku života? Kako da ne? Znači, sve fobije, to su strahovi zapravo o kojima se ja bavim, predstavljaju iracionalne strahove, dakle strahove koji, ali koji mogu da nastanu i traumatskim putem. Šta to znači? Pa znači, desi se neka trauma. Ja ću konkretno navesti agorafobije kojima se najviše i najčešće bavim. Recimo, desi se da žena uđe u autobus, da je napolju 40 stepeni, da ona pre toga nije ništa jela, nije pila dovoljno tečnosti i imala recimo sukob sa šefom ili sa pretpostavljenim. I da u tom trenutku ulaska u autobus u kome je gužva doživi prvi panični napad. Ona će automatski vezivati, znači u budućnosti, svaki ulazak u autobus misliće da će se trauma ponoviti. Iako zapravo autobus nema nikakve veze. Znači, ona je traumu doživjela pre toga, ali njene senzacije pri svakom ulasku u autobus biće da se plaši, da misli da će pasti, da će poludeti, da će se onesvestiti, da će se ugušiti itd. Znači, svaka trauma i rana, a i u kasnijem životu, može da uslovi zapravo pojavu strašljivog ponašanja. E sada, da li će to biti agorafobija kao strah od samostalnog kretanja ulicom, kao prenešeni strah na neki konflikt koji se desio, ili će to biti socijalna fobija koja je jako raširena, gotovo se kaže da 70% ljudi ima neku vrstu socijalne fobije. Opet, šta bi to trebalo da znači? Ako smo mi u komunikaciji stidljivi, zatvoreni, ako nam teško ide jedna uobičajena, normalna komunikacija, verovatno se radi o nekoj vrsti socijalne fobije. A da li ste imali prilike, evo sad da se vratimo konkretno, deca koja su preživjela traumu, pričamo o ispitima, da imaju tu socijalnu fobiju tokom života? Da. Da, znači veoma često, ukoliko, dete koje je prvi put, eto, matura je, znači mala matura, to je neka prva trauma, jel tako, koju mi preživljavamo. Kasnije ide velika matura, pa mnogi drugi životni događaji. Dete koje lako uči strahove, ona će uvijek biti strašljiva u svim tim nekim velikim, da kažem, uslovno rečeno, situacijama u životu i bit će uvijek plašljivo, stidljivo, uvijek će se preslišavati, to je osnovna oblika socijalne fobije, stalno se preslišava da li je dovoljno dobar, da li je dovoljno pametan, da li je adekvatno odreagovao, da li nije ispao smešan i tako dalje. Znači, on će usled tog preslišavanja biti nesiguran i uglavnom povučen u sebe. I tako vremenom, povlačeći se, u stvari postaje sve nekomunikativniji, sve teže ulazi u raznorazne situacije, a pogotovo ne u duele, kada bi trebao da se bori za neka svoja prava. Znači, on će uvek gledati da pobegne od toga, da oćuti i da se posle toga zapravo mnogo nervira. Znači, možemo slobodno da kažemo da je porodica i u ovom slučaju veoma bitan faktor da od samog detinjstva krene sa detetom da radi kako ne bi dete kao odrastao čovjek doživljavao sve to. Apsolutno. Znači, bez pomoći roditelja, svakako i bez pomoći profesora koji su edukovani kao pedagozi kako treba pristupiti anksioznom, odnosno strašljivom detetu, sigurno je da oni mogu da budu osnovna potpora. Znači, jedan glavni beočug koji će detetu ulivati samopouzdanje. Socijalna fobija je u stvari i nedostatak samopouzdanja da se borimo za neka svoja prava. U svemu tome, pomenuli smo neke terapije. Da li imate u svom radnom iskustvu slučajeva kada su morali lekovi da budu uključeni? Zato što danas nije retko da svaki roditelj čak i osnovcima, evo ti jedan bromazepam, evo ti benseni, da se smiriš malo. Da li je to preporučljivo
eto, pred tu malu maturu. Malu maturu. Pa ja bih rekla da ipak je to jedan mali stres u životu će biti. Ne stres, nego krizna situacija. Biće mnogo, znači, kriznih situacija i ne smemo na ovu malu količinu, znači, krize da odmah reagujemo anksioliticima, odnosno bensedinima i bromazepamima. To može da se ostavi za kasnije, znači, period od 16. godine, 18. pa nadalje, jer se uglavnom sve fobije i razvijaju od 18. pa do 35. godine života. Ovo je nešto gde, znači, tehnike relaksacije, tehnike pozitivnog razmišljanja su mnogo bolje, dakle, sve ono što su specifične tehnike za taj neki misleni stil deteta koje se plaši, bolje je boriti se svim tim sredstvima, a nikako ne uključivati medikamente u tom uzrastu. Suviše je rano. Slažem se. Pretpostavljam da postoje i određene vrste hrane koje mogu da pomognu detetu da bolje razmišlja, da se malo smiri. Dajte vi neke savete što se tiče toga? Ja u principu se ne bavim decom, ali zna se i poznato je da je, recimo, banana kao voće puna magnezijuma koji na neki način smiruje organizam. Naravno, žitarice koje u sebi imaju dosta B vitamina. Dakle, eto, to je nešto što možemo da preporučimo, da bude takva neka vrsta ishrane neposredno pred maturski ispit, ako deca mogu da jedu, jer obično od vremena ne mogu ni da jedu baš u onoj količini koliko bi bilo možda poželjno. Spomenuli ste sad trem. Bavite se strahovima. U celoj vašoj karijeri, što se tiče, kada je reč o fakultetskim danima i kada je reč o tome dok se na poslu susrećete sa ljudima, prema vašem mišljenju, koliko je normalno imati tremu, ma bilo koja situacija bila u pitanju? Ja mislim da nema čoveka, gotovo retki su ti ljudi koji zaista nemaju apsolutno ni malo straha, odnosno treme, u nekim važnim situacijama svoga života. Znači, počevši od posla, pa preko, recimo, venčanja, pa preko nekih drugih događaja, trema je poželjna, znači trema kao početni inicijalni strah koji nas mobiliše da što bolje odradimo neki posao ili neki razgovor, svakako je pozitivna i samo treba naučiti kako da rukovodimo, znači, tom svojom tremom. Upravo tako, polako. Kaže svoje mišljenje. Budi smiren, budi siguran, govori lagano. Svi oni koji govore lagano i nešto glasnije uvek su upečatljiviji, uvek ih više slušamo. Znači, ima tu raznih tehnika koje nam daju, da tako kažem, na značaju i čine nas iz situacije u situaciju kako ih uspešno razrešavamo sve sigurnijima i sigurnijima. Znači, trema nije direktno povezana sa intelektom? Ne. Ne, nema nikakve veze. Znači, i najintelektualniji ljudi i naučnici, verovatno u nekom svom periodu života, kad su bili đaci, studenti, imali su, znači, sigurno tremu. To je ono što sam hteo da čujem. Neka ovo bude zaključak i neka bude jedno ohrabrenje za svršene osnovce pred malu maturu. Vama, doktorka, hvala na ovom gostovanju. Hvala vam. Drago mi je što ste bili moj gost. E pa eto, deco, čuli ste bananu, relaksacija, disanje usporno, a roditelji i profesori morate biti tu uz njih zato što ste vi jedina podrška u tom trenutku koja je njima potrebna.